Epidemija korone uticala je na mnoge sfere u životu, posebno na turizam, ali sve više i mnogo više na saobraćaj. Kako je Jugoprevoz Velika Plana funkcionisao u vreme vanrednog stanja? Da li su se vratili normalnom redu vožnje i šta ih očekuje u narednom periodu? O tome u jutarnjem programu televizije Senica razgovaram sa direktorom Jugoprevoza Velika Plana, Sašom Jovanovićem. Saša, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama, dobar dan vašim gledocima. Ovako, Jugoprevoz, znači saobraćajno preduzeće, kao i svi prevoznici u državi, baš u teškom stanju, što se tiče saobraćaja, odnos prevoza putnika. Znači, gledamo maksimalno posle te redukcije, odnosno posle uvođenja vanrednog stanja od 20. marta, gde smo svi stali. Od tog trenutka smo baš u teškoj finansijskoj situaciji. Kažem, naglašam još jednom, mi smo privatno preduzeće i sami se finansiramo iz svojih sredstava. Kažem, putnika nema, nas i dalje čekaju obaveze od registracije, osiguranja, sve dažbine su ostale iste, sve obaveze ostale iste prema državi, prema zaposlenima. Kažem, naš izvor prihoda putnika nema. Znači, kažem, polako se vraćamo. Što se tiče, mislim, paralelno se vraćamo, kako mi, tako i firme koje počinju sa punim kapacitetom rade. Ostao je taj deo, ostao je deo financija koje dobijamo od prevoza đaka. To je definitivno do septembra neće biti. Nadamo se ako sve bude dobro i dalje sa što se tiče virusa. Inače, kažem, dobili smo tu pomoć kao i svi od države, pa se, kažem, eto, snalazimo kako tako. Evo, dakle, uvođenje vanrednog stanja došlo je do potpune obustave saobraćaja u čitavoj zemlji, dakle, stali su i autobusi i Jugoprevoza Velika Plana, ali nekako ste kasnije zbog potreba određenih zdravstvenih ustanova radili taj linijski prevoz. Tako je, tako je. Na zahtev opštine Velika Plana, odnosno kriznog štaba predsednika, imali smo obavezu u mesecu aprilu da prevozimo radnike područje opštine Velika Plana, odnosno do bolnice u Smederskoj Palanci. Tačnije od Lozovika, Markovca, Velike Plane i do pokrivanja doma zdravlja kako u Velikoj Plani, tako i u Palanci. Kada ste zapravo krenuli sa uvođenjem linije u prigradskom i međugradskom saobraćaju? Kada je Jugoprevoz krenuo da prevozi putnike do Smederevske Palanke, do Beograda i sa kojim kapacitetom sada radite? Evo, ono što mi znamo i naši gledalci, obaveštavam ih redovno, od 1. juna vam je stupio na snagu novi red vožnje. Da li je to pun kapacitet? Ne. Još uvek ne? Ne, još uvek ne. Svakodnevno se vrši brojanje putnika. Znači, imamo polaske koji su, da kažem, na prethodno rečeno firme, koje, odnosno radnici koji rade u firmama, to su ti jutarnji polasci, povratak i odlazak sa posla. Ovi ostali polasci u međuvremenu su jako slabi, ne jako slabi, ne isplativi totalno. Ali, kažem, iz obaveze te registracije, država je to rekla da će imati razumevanja, da se to redukuje u merama dozvoljenim. Tu, kažem, 100% nismo uveli sve polaske, ali, kažem, najvratnije ćemo do 1. juna, do polovine juna punim kapacitetom krenuti, pa sad vidjet ćemo. Očekuje se veći broj putnika i imam utisak da postoji strah među ljudima zbog saobraćaja, ali ste zapravo, čini mi se, kao i svi drugi prevoznici, preduzeli sve epidemiološke mere kako bi zaštitili i vaše zaposlene, ali i putnike. Da, apsolutno. Apsolutno se držimo svih mera koje država prosto bila instrukcije, onda su, to je onda prošlo u preporuku, ali, kažem, što se tiče tih, da ne detaljišem, fizičke odvojnosti kabine vozača, redara koji je u vozilu, govorimo... Dezinfekcije vozila. Apsolutno, apsolutno, posle svake linije zadužene osobe koje imaju te dezinfekciona sredstva, da li prskaju perone ili su u vozilu, pojačano angažovanje higijene vozila sa ponovo, kažem, sa dodatnim sredstvima i naravno svi zaposleni u obavezu su i dalje sa zaštitnim maskama. Što se putnika tiče, da li su obavezne maske i rukavice kada se ulazi u autobus i u prevoz? Da, Jugoprevoz, recimo, sad ne znam ostale putnike, ali to će putnici koji nemaju zaštitne maske sa rukavicama, kažem, eto, vidimo i druge ustanove da se to toleriše.
ali sa zaštitnim maskama zadužen je ili vozač ili kondukter, u slučaju da neko nema, mi mu to kažem, eto da. Moram da vas pitam, koliki je vozni park, koliko imate autobusa sad? Vozni park, imamo 32 vozila. Uh-huh. Iz prošle emisije najavio sam da ćemo početi sa gasnim vozilima. Uvezli smo dva vozila na CNG, tako da već danas, sutra ćemo ih uključiti u saobraćaj i vidjeti kako će to da se odrazi. Leto je pred nama, očekuje se i turistička sezona, još uvek se ne zna, eto, odlazak za Crnu Goru je i dalje pod znakom pitanja. Vi ste ranije godina imali te sezonske linije do Crnogorskog primorja, ali i u drugim mestima. Kakve su vaše očekivanja, kakve vi imate informacije? Da, to je aktualno pitanje već 10-15 dana. Što se tiče nas, i tu sezonsku liniju radimo godinama, počinje zvanično 20. juna. Nismo krenuli sa reklamom, vidite, bukvalno, mislim, otvoren razgovor, osluškujemo druge prevoznike, imamo kooperanta iz Crne Gore koji radi, sa njim smo u komunikaciji maltene svakodnevno, tako da informacije od njih su isto da će to slabije malo ići, pa vidjet ćemo neki dogovor da li ćemo ići redovno, ali kažem, pošto je to registrovano, moramo da ispoštujemo, naravno, uz neki dogovor, uz neki zahtev, da to bude malo reći. Očekuje se otvaranje granica, ali opet sve, pretpostavljam da se prati čitava situacija. Vi imate vašu agenciju, turističku agenciju, preko koje su i građani mogli da putuju. Kako sada agencija funkcioniše? Agencija je ostala, kažem, na starom mestu, bavi se istom, mislim, delatnošću kao i ranije. Kažem, izlazimo u susretu putnicima od informacija, od prodaja mesečnih karata. Evo da iskoristim i ovo, pošto imamo, kažem, tu agenciju, sad smo od 20. juna, eto da izađemo malo susret. Jedno interesantno putovanje, upravo sam te htjela da vas pitam, da. Jeste. Uzeli smo jedan isled do Zlatibora, već imamo interesovanja prilično, kažem, eto, minimalnim cenama, čisto eto malo da se pokrenemo i mi, taj narod, tako da. Imali interesovanje za to putovanje do Zlatibora, evo da kažemo našim gledacima, jel tako? Tako je, hvala. Ali, i kažete nam, imali interesovanje, dakle ima, i za Polanjane, za Palančane, polazak je i iz Palanke i Velike Plane, ta informacija ima na našem sajtu, zato i obaveštavam naše gledalce. Da, polazci su iz Smedereva, preko Palanke, Plane, Kragujevca, Palanke, Plane, do Zlatibora. Tako da već imamo nekih polovinu rezervisanih, da ima interesovanja velike, da, ali govorimo o sigurnim rezervisanih mesta, tako da pozivamo naše verne putnike. Izvolite. Da li planirate možda i takve izlete, možda i tokom leta, opet, verujem da pratite situaciju? Pa hoćemo sigurno, nastavit ćemo ako se pokaže kao dobro, kao uspešno, nastavit ćemo sigurno da objavljamo kako preko naše agencije, tako i preko sajta Jugoprevoz Velika Plana. Dakle, eto, kao što sam rekla, leto ide, ali prati se situacija sa epidemijom. Očekivanja su svih da ćemo ovog leta i putovati, ako ne, bar po Srbiji, jel tako? Vi imate spremne autobuse i zaposlene koji će voziti putnike do svih destinacija koje i su registrovane u Jugoprevozu, jel tako? Tako je. To je sve, da kažem, na stand-by-u i čekamo da krenemo. Znači, ono koliko moramo, to toliko radimo sad, ali kažem, redukujemo te polaske koje nisu rentabilni.